Mi bili smo bez para, drugi bili su bez dara, ali smo znali šta je beba, tako živi gradska beba. Spavaj malo sad, spavaj. Došlo na naplatu, oni vikendi, a? Na splavovima. Pa neka, pa stvarno si se dosta zajebao. Što pričeš? Što bolje odgaš, ti si normalno? Bilo ili beba ili sifilis, bolje beba. Kakav beba, nije ovo moja beba, jesi ti lud, bre, da je moja beba imala bi havajku i brčiće ko ja. Zato čija ovo beba? Nemam pojma, slatko dete neko zaista. Halo, dete u kolicima, otkud dete u kolicima ovde? Neko ga stavio u kolica, ne može samo da se popne, bre, ne može peške dirje dete, fizički neizvodljivo je, malo je, premalo je. Gde si ga našao? Gde sam ga našao? Da. Ti da ga nađeš, moraš da tražiš, dobro, moraš da tražiš da bi našao. Ali se bre, našao ga dole kod Radeta na trafici, on me zamolio da ga uzmem, kaže ne zna ni on čije, pa je sigurnije, kaže, od nas. A sigurno je bolje nego tamo da stoji da ga gleda kako se pijan rve s frižiderom, obotan lancima. Pa to ti kažem, daj nađemo bre čija je, daj da se prodaremo da imamo. Ima beba u stanu, čija je! Čuje neko. Brate, ne tako seljak, nego vidi koga je zvala zadnji put. Šta ne vidim koga je zvala, daj, koga je zvala bre, ovo dete balavi izgovara, samo može dva samoglasnika da izgovore. Ajde, brate. Proveri ti, tu vidi na internetu, ponaša, vidi na internetu, beba. Ajde da vidimo na izgubljeno nađe. Ajde, vidi. Brate, nema beba nikakva, ali neka iguana i maltezer su izgubili papuče. Ja, plače, ne, sad počinje da, pa šta nema. Da radim, sad ne mogu da je dojim. Pa nije meni mleko dugotrajno, bože, sad vidi, sad sam se. Tiho noći, moje zlato spava. Ajde, prekini da pevaš, ja ću zaplakati. Bebo, drži se, bebo. Ajde, pusti nekog pevača, neki nešto. Pusti bebeka, Željko bebek, bebak, bebak. Ajde, da. Pusti. Čekaj, pusti, bebek. Ajde, sad jeste didi odmah, tu slušali smo sinoć. Bebek, ajde, evo. Ajde, dobra. A? Šta radiš, šta gasiš, bre, plače opet. Pa ne gasi, nije, šta je? Ne čuje više, ne znam. Pa šta je, pa pusti, pa radi šta ti je. Pa ne radi je. Pa možda ne zna sad pesma. Pa ko ne zna ovu pesmu, ne pričati. Pa otkud znam, otkad je Željko se otišao ovaj tifa ga za meni, otkud znam, bebo. Pa ko plačeš? Pa te jure za venaši, jesi dužna nekom, jer kredit reci ako je kredit sve mi. Ma njima će Bog vratiti, nemoj zbog njih da plačeš, more kad odu sveće. Ote to prokleto, bebo, ote to. Ko zvoni, jel si zaključio? A moram zbog bebe zaključati, da me ne pogledi. Boj ste vas dva morona normalni, bre. Ko si ti sad? Kidnapujete malu decu po ulici, jebam vam mamu usta da vam jebam, prijavit ću vas policiji. Sine, dragi. Bože, dragi, pa nismo, mislim, mi smo... Bio je kod trafike... Dole Rade nam je dao, on nam je trekao nam... Ne, ali veze s tim, to je... Ja zaista... Kakav bre Rade, kakav Rade, njemu ću da miniram onaj kiosk. Pa, nemoj... A već je čovek udarao pijan, mislim, stvarno. To pa skoro pijan vozi, pa, ja mislim... Debili voze, svaki... pa udari u trafiku, nemoj, skotina, vi pijana. Vi ste skotovi, nemoj, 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 vam jebem, da vam jebem. Nemoj nas, joj, Bože. Evo, mile, evo. Ajmo srećo, draga, od ovih zlih ljudi. Što mi je drago što je zdrava beba i dobra.